Živio. Dobro večer. Može ove Airwaves sa munjicama, ove crne. Te. Sekove, one su teget, inače dobro večer. Pa malo sam dobro mislila. A jo, malo su teget, mislim dobro. Deraj ovu crvenu. Nijem ništa sitno, izvinite. Jednom ste mi dodali možda 20 dinara, mi falo za kikiriki, uzmite to. Ja, seko. Rekla sam da ću vratim kad tad. Reče tad da ćeš doći odmah, ja sam ti Pa rekao, nisam imala pare. sećam te. Pa trebalo se Ma ne pričam zbog toga, nisam imala pare, nego sad se sećam, rekla si ti, I onda ste dve rekli, drugarice, da, i rekli ste nemoj pijete. da dođeš. To sam ti A rekao. evo sad sam došla i vraćam. Ja sam ti rekao nemoj da dođeš zbog toga, a ne da ne dolaziš više na trafiku, neću te vidjeti. Znači, Razumem, prijatno. ajde, ćao.